Čuli ste tematiku i pesme koje vode u tom pravcu i ja želim da pročitam jedan tekst iz Svetoga pisma. I verujte mi, ako bi ovo bio jedini tekst, za mene bi bio dovoljan. Kako me Bog voli. Kako Bog voli svakog od nas pojedinačno. I pogledajte što on kaže u jednom prelepom psalmu. Psalam 34 i čitam zajedno sa vama 7. stih. Dakle, 34. psalam. I evo šta psalmista ovde u ovom psalmu peva i iznosi svoje životno iskustvo, jer je to doživeo i kaže ovako u 7. stihu. Anđeli Gospodnji stanom stoje oko onih koji se njega boje, izbavlja ih. Dakle, drugim rečima psalmista kaže, Bog je svakome od nas dao jednog službenog anđela, koji je sa nama od kolevke do groba, koji nas prati, koji nas čuva. Koliko puta je on intervenisao u našu pomoć, u našu korist. Neko kaže, jao, što sam imao sreću, za malo ovo ili za malo ono. Ja ne gledam to kao sreću. Ja vidim u tome Božju intervenciju i Božje anđele. Evo izneću samo 2 primjera iz svog života. Sa mojim sinom krenuli smo prema fakultetu i onda se spuštam prema Milošovom konaku, to je jedan nakon izbornice i onda tu je jedan semafor. Nalazim se na glavnom putu i ne samo što je glavni put, imam zeleno svetlo. I ulazim u raskrsnicu. I u tom momentu, ja vam to ne mogu opisati, ali nešto se dogodilo, samo u jednom momentu sam bacio malo pogled i vidio sam jedan auto koji tako brzo ide. Ja sam naglo zakočio. A on je možda na koji milimetar prošao pokraj mene, da ja nisam stigao da vidim ni koji je auto, samo znam da je bila bela boja. Da sam nastavio tom brzinom, normalno ušao u raskrsnicu, nije to bila brzina, ali ja danas ne bi stajao pred vama. Ni ja, ni moj sin ne bismo bili više među živima. To je bio delić sekunde. I ja sam mogu reći, o Bože, hvala ti što je anđeo intervenisao i što je u tom momentu zaustavio auto i što sam stao. Ne slučajno, ne sreća, nego intervencija anđela Gospodnji koji nas ljube, braćo moje sestre. I pazite još jedno iskustvo. Bilo je to nakon mog rukopoloženja u Sarajevu. Vraćali smo se jako kasno, smo krenuli i put baš nije tako ni jednostavan i noć je. I vozio sam jednog mog brata koji živi tu blizu Prnjavora, pa smo još u brdo išli. On je 12 km još daleko u brdo. I onda krećemo, moje suprugo i ja, prema Prijedoru gde smo tada bili. I dođem do Banja Luke, znači nekih otprilike 50 i nešto kilometara do kuće. Ja više nisam mogao da izdržim, mi smo stali. Ja sam se umio, ja kažem, ne mogu da izdržim koliko mi se spava. I onako malo se osvežim i krenem dalje. Ali čim sam krenuo, ponovo me počeo vatati san. I znate kako, sve živo pokušavate samo da ne zaspete. Pa ajde još malo, a izdržat ću još malo. I tako tih nekih 50 kilometara ja se mučim i onda dolazim do Prijedora. Tu je jedna krivina i onda ulazite već polako u grad. I u tom momentu kad sam ušao u krivinu, ja sam zaspao. I ne samo da sam zaspao, ja sam sanjao kako ovaj brat koga sam ostavio u Prnjavoru, došao u crkvu, otvorio šupu, uzeo kosilicu, pokosio travu, sredio, vratio natrag. I kada sam se trgao, ja sam već izlazio iz te raskrsnice, odnosno krivine. Moja supruga priča celo vreme sa mnom i u tom momentu jedna jeza prođe kroz mene i ja kažem, Zdenka, znaš li šta sam sanjao? Ona kaže, ma nemoj da se šališ. Ne šalim se, stvarno sam sanjao, ja joj pričam. Moje oči su bile otvorene, ruke su bile na upravljaču, ali ja to nisam upravljao. Anđeli Gospodnji. Anđeli Gospodnji su tu pokraj tebe, dragi moj brate, draga moja sestro. I to je najbolji pokazatelj koliko te Bog voli, kada je on jednog službenog anđela odvojio za tebe.
I želim da vam kažem da jedno od prvih lica koje želim da vidim kad moj Gospod dođe, to će biti lice moga anđela. Ja želim da ga zagrlim, da ga poljubim, da mu kažem jedno veliko, veliko hvala za sve što je učinio u mom životu. Ja sam spomenuo 2 stvari, a mogao bih vam spomenuti preko 2000 stvari. Svaki dan je jedno posebno iskustvo. I hvala Bogu što je On dao tako jednog anđela koji nastanje pokraj nas. Pogledajmo sada još jedan psalam, 145. I u ovom psalmu Bog poručuje i kaže u 18. stihu. Psalam 145, 18. Gospod je blizu svih. Kojih svih? Koji ga prizivaju u istini. Gospod je blizu svi oni koji ga prizivaju u istini. Onaj koji traži istinu Gospodnju, Gospod mu je blizu. Evo jedan događaj koji se skoro odigrao. Brat Atomir, propovednik koji je sada u penziji, živi blizu Sombora u Staparu, nekada je radio u Staroj Pazovi i on je mene nazvao i kaže mi, bio sam kod jednog prijatelja iz Krčedina, a ja ne znam ni jednog prijatelja više u Krčedinu. Znao sam jednoga, on je umro, sahranio sam ga. I on meni priča, ja kažem, ja njega ne znam, meni niko njemu ništa nije rekao. Ja, kaže, bio sam kod njega, išao sam iz Beograda, navratio, čovjek je toliko divan, on želi da služi Bogu, želi da obrati se Bogu i da se krsti. I on mi da broj telefona. I ja nazovem ovog divnog gospodina i ja s njim zakažem sastanak da se sretnemo. I ja odlazim kod njega. I kada smo razgovarali, zaista sam se oduševio. Ja pitam, gospodine Živko, da li poznajete Petra Reljića? On kaže, znam. Otkud ti znaš tog čovjeka? Rekao, ja ga ne poznajem. Pa kako me pitaš za njega? Rekao, ne znam kako da ti to objasnim. Ali ja kad sam tebe nazvao, na mom mobilnom telefonu se pojavljuje njegovo ime i prezime. Ja ne znam ko je on. Jao, kaže on onako, kaže, ma taj čovjek je luđi od mene. On 5 sati svakog dana čita Bibliju. A ja kažem, nema nikoga u Krčedinu. I ja onako iznenađen, pa rekao, Bog ima poruku za njega, moramo ići kod njega. Ali kaže, nije on jedini, pa on meni poče nabrajati. Koliko ljudi ima u Krčedinu. I ja se oduševio. I sada imam jedno polje rada, ali imam jedan bol. Žao mi je što ta crkva prodata neki dan. Nekada mi možda te crkve u kojima nemamo vernika pa i brzo zatvaramo. Ali znate da će doći vrijeme, i to jako brzo, kada će ova crkva ne biti mala, pa 100 ovakvih crkava će biti potrebno u Skoplju. I ono u čega ja verujem, a to je da će se delo Gospodnje završiti u kućnim crkvama, jer nećemo moći imati toliko objekata, znate. To je Božje delo. Bog je taj koji drži. Koliko njih ima koji traže Boga u istini? Ja nemam pojma, ali Bog zna. Ja kada dobijem poruke iz svih krajeva sveta, ja se iznenadim. Znate, koliko ljudi nas prati. U Staru Pazovu dolazi jedna žena i pita ona mene gdje se nalazi crkva, prvo telefonom. I ja joj kažem, i kad je ona došla i kad me vidjela, kaže, ja sam htjela da idem u Novi Sad da vas upoznam. Nisam znala da vi živite u Staroj Pazovi. Kaže, ja gledam vaše propovedi, slušam i kaže, tako sam željela da vas upoznam. Žena koja zna istinu i sve to naučila preko propovedi i predavanja koje imamo na internetu. Bog čini neverovatne stvari, draga moja braći i sestre. Neverovatno. Bog je blizu svi oni koji ga prozivaju u istini. Hajde još jedan lep psalam. 103. U 103. psalmu, ja oko volim ovaj psalam, ali ću pročitati samo jedan tekst, 13. Kako otac žali sinove, tako Gospod žali one koji ga se boje. Kako ja žalim svoju decu, kako ih volim, koliko se brinem za njih.
A to je samo bleda slika onoga koliko Bog brine o tebi i o meni. Ta moja deca, ja kažem moja deca, ali ih je Bog stvorio. A meni je dao da brinem o njima. I kada mi je Bog dao da brinem o njima, kada sam ja spreman, ali bukvalno sve da dam, čak bi život svoj dao za svoje dete. Koliko onda Otac nebeski voli tebe i mene. Koliko smo mi tek njemu stali. Koliko je njemu stalo za tvoje spasenje i da te natrag vrati u nebesku porodicu. On nam daje slike koje možemo razumjeti. Kako otac žali sinove? Ma ja tebe žalim još više, ja te volim, dete moje. Ali znate kako nekada mi kao roditelji znamo da pravimo jako velike greške kad su u pitanju naša deca. Jako velike greške. Ja ću vam ispričati jedan događaj koji se odigrao jednog zimskog dana. Jedan dečak zvao se Marko. Nešto se nije baš osjećao najbolje toga dana i nije otišao da se igra sa drugom decom koje su se grudvala, sankala, klizala po jezeru koji se nalazilo tu nedaleko. Ostao je u kući, igrao se. A majka koja je imala toliko puno posla kaže: Marko, pa što nisi otišao sa drugom decom? A on kaže: mama, ja bi ostao u kući, nisam nešto baš najbolje. I onda, dok je majka radila, on se malo igrao sa loptom i kako je malo gurno loptu jače, lopta je udarila u jednu lepu vazu koju su oni imali kući i vaza je pala i pukla. Kako je pukla vaza, tako je pukla i majka. Od besa, od ljutnje i počela je tako teške riječi da izgovara svom sinu Marku. A Marko se onako skupio i onda mu mama kaže: ma idi napolje, idi igraj se sa drugom decom, budi kao i drugi, šta si se zalepio u kuću? I Marko se oblači, izlazi napolje, odlazi kod dece i onda je otišao do jezera i tu se Marko klizao sa drugom decom. I u jednom momentu kako je Marko se klizao, led je popustio i Marko je upao u jezero. Devojčica koja je tu bila blizu i kada je vidjela, ona je od straha odjurila u kuću da javi Markovoj majci šta se dogodilo. I kako je ona to ušla unutra i rekla, u istom momentu majka se onesvestila. Sva sreća, bili su tu i dečaci koji su reagovali, izvukli su Marka, uneli su ga u prvu kuću da ga presvuku jer je bio sam mokar. I onda su ga preneli u bolnicu. U bolnici je došla majka, došao je otac i onda majka sa očima punih suza držala je ruku svoga sina. I kada je mali gleda u majku, ona kaže: Marko, tako sam pogrešila, molim te oprosti mi. A Marko je zagrlio svoju majku. Znate kakva su deca? I rekao: mama, ja te toliko puno volim, ja tebi ništa nisam zamerio. Vodim računa o našoj deci. I znate što sam naučio? Jako me brzo prerasli. Jako brzo. A ja sam volio dok su oni bili mali i dok sam ih ja mogao staviti na krilo. Pa i stavim u auto, vozim ih kud ja hoću. A sad to više ne mogu. Oni su veliki, oni imaju svoj život, idu svojim putem. I da budem iskren, tako mi je žao što su brzo odrasli. Tako mi je žao što više nisu tu sa mnom kao što su nekada bili. Ja i moja supruga sami, mi sad jedva čekamo da nam oni dođu. Pa kad dođu unučići, znate, onda je to radost. Pokažimo tu ljubav prema svojoj deci. Nemojte da vam bude teško. Posebno ako su mali. Koliko nam je Bog blizu. Koliko je naš Bog moćan da nas zaštiti. Ali samo pod uslovom ako ste spremni da svim srcem služite Bogu i da mu svoj život predate. Najbolji primjer o tome koji sam ja našao jeste događaj koji je zapisan u jednoj knjizi, a ja bih rekao da je to jedan od najvernijih ljudi. Neću puno pričati o njemu jer bi mogao pričati cijele večer. Jako volim tog čovjeka. Zove se Danijel, Bog je moj sudija. Bog je moj sudija bio uvijek od malena.
u Jerusalimu i kad je sa 18 godina otišao u Vavilon, on je odlučio da bude Bogu veran, bez obzira kakva će biti cena. Imao je prijatelje Sedraka, Misaha i Avdenaga, koji su sa njim bili i koji su bili spremni uvek da stoje. I kada je car Navukodonosor u 2. poglavlju, što je opisano, usnio onaj san, znate, taj lik koji je sanjao, i kada mu je Danilo jasno rekao istoriju čitave planete Zemlje koje će proći kroz 4 carstva i onda 5. carstvo je carstvo Isusa Hrista. U vreme razjedinjene Evrope on dolazi. A to je naše vreme danas. 25 godina car Navukodonosor nema mira. On je ona zlatna glava, pa dolaze srebrna prsa. A on želi da kaže, Bože, nikada Vavilon neće proći. Moje carstvo je silno, moćno. I onda odlučuje nakon 25 godina da napravi ogroman lik od zlata. Ogroman lik. Nek je samo pozlaćen, pa je to nešto preveliko bogatstvo. Iako je Vavilon bio poznat po velikim nalazištama zlata i rudnicima, ali taj lik je postavljen u polju Duri. Polje Dure vam je jedna ravnica negdje otprilike oko 10 km dugačka. I onda je naredba careva bila da svi upravitelji iz carstva, celoga carstva, dođu u Vavilon, u polje Duru, jer tu je pripremljena jedna posebna služba. Služba klanjanja zlatnome liku. Car Navukodonosor, kada gledate, to je politička sila i klanjanje, verski običaj ili verski nalog, zapovest. I onda kada čujete svirale, kitale i tako dalje, svi moraju da padnu i da se poklone. Ja ne znam koliko je u tom polju bilo Judejaca. Koliko stotina je bilo. Jer došli su iz celoga carstva upravitelji. Jedino što je mene dugo mučilo jedno pitanje. Gde je Danilo? Danilo je bio premijer. Znate, prvi čovjek do cara. Kažu istoričari da ga je car Navukodonosor poslao u grad Suzi da obavi neke jako važne poslove. Ja se pitam, pa koji su to važni poslovi kad svi moraju doći u Vavilon? Ma jasno nam je. On je morao njega skloniti jer je znao da Danilo neće se pokloniti i da će reći, care, Bog te upozorio, a ti sada radiš nešto suprotno Bogu. Ali nije očekivao da će trojica stajati i da se neće pokloniti. I ovo je, draga moje braće i sestre, jedna slika vremena u kome živiš ti i ja danas. Pred nama se priprema upravo jedna ovakva scena, kada će cela planeta morati da se pokloni zveri koja izlazi iz mora i kojoj će druga zver dati svu vlast. I vi imate upravo taj duhovni Vavilon, sjedinjenje političkih i verskih sila. I zato nam je Bog želeo dati jednu jaku sliku koju ne smemo zaboraviti i da naučimo jednu važnu pouku. Kaže izveštaj Svetoga pisma, kada su oni stajali, sigurno ih car nije mogao vidjeti, ali imate ljubomorne Haldeje, uvijek imate ljubomorne one koji su spremni da vas osude i da vas izdaju. I oni dolaze kod cara i kažu, care, nisi li ti naredio to i to? Eno tamo ljude koje si ti postavio na visokom mestu. Oni se nisu poklonili. I car ih onda doziva k sebi, gleda ih, zna ko su oni, zna kakvi su ljudi. I car tu pokazuje jednu jako dobru osobinu, želi da im daje još jednu šansu. Ajde, daću vam još jednu šansu. I kaže izveštaj pisma u 3. poglavlju knjige proroka Danila, njihov stav, ne treba nam još jedna šansa. Oni imaju jasan stav. I kažu u 17. stihu sljedeće i 18. Evo,
Bog naš kojemu služimo može nas izbaviti iz peći ognjene i užarene i izbavit će nas iz ruku tvoji, care. A i da ne bi, znaj, care, da bogovima tvojim nećemo služiti, niti ćemo se pokloniti zlatnom liku kojega si ti postavio. Kakav odgovor, kakav stav. Kada su ga oni donijeli, ja vas pitam? Da li u polju Duri? Ma ne, to je stav koji ga oni imaju. To je stav njihove vere, to je stav njihovog poverenja. Ne možete u trenutku krize vi odjedanput nešto da sad napravite neku promjenu. Odluka se donosi, znate kad? Danas, na vreme. Mi danas treba da se pripremimo za događaje. Danas. I pogledajte u ovoj sceni. Navuhodonosor je bio toliko besan da je naredio da se peć užari 7 puta. To su ogromne peći za topljenje rude. I onda izvještaj Svetoga pisma kaže da oni koji su ih bacali od plamena su poginuli. Onda možete zamisliti koliko je to bio neverovatno jak plamen. A šta se događa s njima? Šta se događa sa 3 čovjeka koja su odlučila da budu verna Bogu po ceni smrti? Hajde da čitamo. Od 22. stiha kaže izvještaj Svetoga pisma sljedeće. Kako zapove careva beše hitna i peć vrlo užarena, plamen ognjeni ubio one ljude koji bacaku Sedraka, Misaha i Avdenaga, a ta 3 čovjeka, Sedrak, Misah i Avdenago, padoše usred peći ognjene i užarene. Tada se prepade car Navuhodonosor i brže ustavši progovori i reče svojim dvoranima, ne bacismo li 3 čovjeka svezana u oganj? Odgovoriše i rekoše caru, da, care. Odgovori i reče, eno, vidim 4 čovjeka odrešana gde hode posred ognja i nije im ništa. I 4. kao da je, ko? Ma sin Božji. Šta je izgorelo u peći ognjenoj, pitam vas? Veze zemaljske. One su nestale. A na njima ništa nije izgorelo. Plam ih nije dotakao. I kaže Navuhodonosor, eno vidim 4 čovjeka. I 4. kao da je sin Božji. Otkud njemu ideja o sinu Božjem? Pa naravno čuje od Danila, ne? Da li vam ovo nešto govori, draga moje braći i sestre? Kada dođe najteže vrijeme, nemoj da se plašiš. Nema razloga za strah, jer tu je onaj koga mi sada ne vidimo. On se nije pojavio ranije, ali u peći, u tom trenutku on je bio sa nama. Kaže Danilo, i u ono vrijeme podignuće se Mihajlo, veliki knez koji brani svoj narod. To je moj Bog, Mihael, onaj koji je Bog. Onaj koji me nikad neće ostaviti. Onaj koji je spreman da bude sa mnom u ognjenoj peći. Onaj koji je spreman da bude uvijek sa mnom i da me on čuva i štiti. To je moj Bog. I srećan sam što imam takvoga Boga. Sve što će izgoreti u nevolji i u probleme kroz koje prolazi, bit će samo ovo zemaljske veze. Čuli ste za Sokrata. Ne volim ja puno da ih spominjem, ali ovog puta moram. Rekao je jednu jako dobru stvar. Kaže, jednom prilikom Sokrat je bio u luci, velikoj luci, preko okeanski brodovi su dolazili, odlazili i on je, kaže, ceo dan posmatrao utovar i istovar brodova. A učenicima je bilo toliko dosadno i misle, šta sad ceo dan sedimo ovdje? Na kraju dana Sokrat izgovara jednu nevjerovatno divnu misao i kaže ovako, kako je mnogo stvari na ovome svetu koje meni uopšte nisu potrebne. Ja to kažem svaki put kad se selim. Toliko toga se nakupi i onda samo bacamo. A sve će mi trebati, znate, sve mi treba. Takvi smo ti mi ljudi. Kako je mnogo stvari na ovome svetu, kaže on, koje meni uopšte nisu potrebne. Možda će neko reći, eto, Danilo nije imao tako veliko iskušenje, jer on nije bio tada tu. Ali nema čovjeka koji neće u jednom datom trenutku proći kroz kamen probe. Svi mi, pre ili kasnije, dođemo u jedno tako životno iskustvo da ćemo u tom momentu
ili biti i ostati na strani Gospodnjoj ili ćemo otići od Boga. Danilo je inače jedini čovjek u istoriji koji je bio premijer u jednom carstvu i da bude premijer u drugom carstvu. Kako je to moguće, ljudi? Pa to stvari samo govori o njegovoj veličini, o njegovoj veri, o njegovom poštenju kojeg ima prema Bogu. Ljudi su ga cenili zato što je čovjek od časti, poštenja. A znate, takvi ljudi smetaju. I nemojte vas iznenaditi, ako se i vama dogodi nešto slično Danilu, možda neće biti baš tako, ali ako bude i slično. Imate cara Persije, prvi čovjek do cara bio je premijer Danilo, a onda su bile 3 starešine, a onda 150 upravitelja. Vidite kako postoji jedan simbol, slika piramide upravitelja. I car je postavio ljude od poverenja, ali ljudi su samo ljudi ako nemaju Boga. I ova 3 upravitelja, znate kakvi su ljudi, oni vole malo, car ima previše, jel da? Ajde ti malo i za sebe uzmi nešto, neće car ni primetiti. Ali ima jedan čovjek koji im jako smeta. On kontroliše sve knjige i ne možete ništa sakriti od njega. To vam je cenzura neverovatna. A onda oni pokušavaju da vide, mora da i on nešto uzima za sebe. Ali ne mogu da nađu ništa. Ništa. I sad taj čovjek im smeta, znate, da se obogate i tako dalje. I kažu oni ovako, ma nećemo mi naći ništa na njega, osim ako nađemo nešto vezano za njegovu veru, njegovu religiju. I onda su dobro proučavali njegov život i kažu, nešto smo primetili. On se svakog dana moli pokraj otvorenih prozora i gleda u pravcu Jerusalima. I onda su smislili, dođu kod cara i kažu, care, mi smo se svi dogovorili, svi, znate. Kad svi, onda i premijer to spada, zar ne? Rešili smo da mjesec dana molimo se samo tebi i nikom drugom. Nema nijednog drugog Boga osim tebe. A car je car, čovjek je čovjek, znate. I njemu je to malo, verovatno, i laskalo. I on posluša. I znate, kada po zakonu mitskom i persijskom nešto izglasate, zapišete i stavite pečat, to više ni car ne može promijeniti. I car donese jednu takvu uredbu. Mjesec dana nema molitve ni jednom drugom Bogu, samo njemu. I naravno nije trebalo puno. Oni odlaze kod Danila i uhvate ga na delu. Jer Danilo nije sad rekao, sad je zabrana, znate, sad ću ja negdje da se zavučem, da se ja zaključam, ma nema niko da me nađe. I ja se molim Bogu, ništa se neće promijeniti. Ne, on ima stav i on stav nikada ne menja. Hrišćanin nikada ne menja svoje stavove, draga moje braće i sestre. On se ne prilagođava prilikama koje ovaj svijet nudi. On je uvijek Hristov verni sluga. I on se dalje jednako moli. I onda naravno brzo su ga uhvatili, odveli kod cara. Care, nisi li ti rekao to? Ako neko to ne poštuje, da se baci u jamu gladnim lavovima. I car je shvatio da je tada prevaren, ali je sada gotovo, kasno, ni on ne može ništa da uradi. I Danila bacaju u jamu gladnih lavova. Jako volim neke priče dečije, znate, kako oni opisuju tu noć. Bilo je hladno, a Danilo je bio u toj jami, a lavovi su došli i grejali ga te noći. I jako mi se sviđa ta slika koju sam našao, znači, dečija slika, ali mi se jako dopala. Car, shvativši da je prevaren, ujutru dolazi, žalostan. Te noći on nije spavao, a ja mislim da je Danilo mirno spavao. I pogledajte šta on kaže. Jako mi se sviđa ove reči careve. Dakle, 6. poglavlje. Čitam sada 20. stih pa dalje. I kad dođe k jami, viknu Danila žalosnim glasom. I progovori car i reče Danilu, Danilo, slugo Boga živoga, Bog tvoj kojemu služiš bez prestanka,
može li te izbaviti od lavova? Tada Danilo reče caru, care da si živ do veka, Bog moj posla. Koga je Bog poslao? Šta kaže ovdje? Ma anđela, kako je divno što nam Bog daje anđela. Bog moj posla anđela svojega i zatvori usta lavovima, te mi ne naudiše, jer se nađok čist pred njim. I tebi, care, ne učini zla. Tada se car veoma obradova tome i zapovede da izvedu Danila iz jame. Izvedoše Danila iz jame i ne nađu se rane na njemu, jer verova Bogu svojemu. Bog moj posluje anđele. Tada car zapoveda. Dakle, svi ti upravitelji koji su ga navukli na ovo, da se svi oni pohvataju, njihove porodice, i da se bace na isto mesto. Znate, ko drugom kopa jamu, on sam u nju pada. I šta mislite, da li su stigli do zemlje, a da je lavovi su i sve rastrgali? Nikada nije dobro ići protiv Boga. Bog je moćan, silan i on štiti svoju decu i uvijek će ih štititi. I zbog toga sam jako srećan što pripadam toj porodici velikog Boga. Ali, draga moje braće i sestre, Bog očekuje da budemo potpuno posvećeni njemu. Pogledajte ovaj tekst iz Efescima poslanice, šta on poručuje preko svog sluge apostola Pavla i kaže nam ovako u 5. poglavlju 27. stihu. Dakle, Efescima 5.27. Bog želi da metne preda se slavnu crkvu, koja nema ni mane ni mrštine, ili takoga čega, nego da bude sveta i bez mane. Efesima 5.27. A ja nisam svet, ja nisam bez mane, ja sam samo čovjek. I onda se pitam, Bože, kako ja mogu da budem deo tog svetog naroda? Kako ja koji živim u ovim završnim događajima mogu biti deo tog svetog naroda? A Bog kaže, imam ja rješenje, ništa ti ne brini. Ja sam to rješenje, tu sliku doživio u minijaturi. A mi ćemo sad proći uskoro u globalu. Ali prije što to spomenem, pogledajte u Otkrivenju, dakle u 10. poglavlju, gdje je Bog pokazao Jovanu, dakle u Otkrivenju, najveće slike, događaje cele istorije do kraja. I ne samo do kraja, nego i šta će biti nakon 1000 godina. I ovdje u 10. poglavlju, dakle, Jovan vidi anđela koji ima u ruci jednu knjižicu otvorenu i stoji jednom nogom na zemlji, drugom na moru. I onda ono što je on video, on je hteo da zapiše sve. Ali Bog kaže, ne piši ovo. Tih 7 gromova ne piši. Jer ima razlog zašto ne. I tih 7 gromova, to je u stvari jedna slika velikog razočarenja kroz koje će proći adventni narod u samome početku. Ali ono što Bog želi da ohrabri i kaže ovako u 10. poglavlju, čitamo zajedno 10. i 11. stih gdje Jovan je zapisao. I kaže, uze knjižicu iz ruke anđelove i izjedoh je i beše u ustima mojim kao med slatka, a kad je izjedoh, beše gorka u trbuhu mojemu. I reče mi, valja ti opet prorokovati narodima, plemenima i jezicima i carevima mnogim. Šta u stvari ovdje Bog poručio u adventnom pokretu? Mnogi su prihvatili poruku Williama Millera. William Miller koji je bio prvi, koji je tumačio knjigu proroka Danila. I znate, kada je on došao do čišćenja svetinje, pa on razmišlja logično, nema svetinje, je li tako? 70. godine rimska vojska je srušila grad, razorila svetinju. Šta ima da se očisti? Pa Hristov drugi dolazak čisti zemlju. I to je njegovo logično bilo. I onda izučavao iz knjige proroka Danila, je došao do datuma, a to je bio 22. oktobar 1844. godine. Da bi bio siguran još u to, na osnovu tumačenja kojeg je Josija Lič objavio
u časopisu Znaci vremena 6 mjeseci ranije o padu Otomanskog carstva na osnovu onoga što je zapisano, dakle, u Otkrivenju, u 9. poglavlju. Dan, čas, kad će pasti Otomansko carstvo. I to se dogodilo. I on je bio siguran sada da će to biti. Da ne govorimo o znacima koji su se još pojavili. Mnogi su bili spremni da prodaju imanja i tako dalje. Krenuli su u brda. Isus dolazi. Stavljali su na svojim firmama. Firma je zatvorena jer Isus dolazi. Oni su verovali to. Pokret je brzo skupio preko 50.000 sledbenika. A onda iščekivanje, nadanje, još sat vremena, još pola sata, još 15 minuta, još 5 minuta Isus će doći. Ponoć. Njega nema. I onda su neki doživjeli olakšanje i rekli su, i znali smo da neće doći. I vratili se natrag svom životu kojeg su vodili, jer u stvari oni nisu bili iskreni. Bog ne traži tako nešto, on želi iskreno, iz ljubavi, a ne da tu služimo, kao što smo rekli sinoć, iz interesa ili iz kog znam kog druge pobude. I Bog poručuje, valjati opet prorokovati. Oni iskreni adventisti, iskreni čekaoci, pitali su se cijele noći, Bože, gdje smo pogrešili? Pa su ponovo računali. Pa ponovo isti dođe datum, nema greške. I Hiram Econ, jedan od onih koji su cijelu noć proveli na molitvi, kada su ujutru prolazili kroz kukuruz, Bog mu daje viđenje, sliku, da Isus otpočinje na nebu službu iz prvog odelenja u drugo odelenje gdje je sud. I mi bukvalno živimo u vrijeme suda, vrijeme Božje milosti. Valjati opet prorokovati. Bog poručuje. Valjati objaviti posljednje vesti. A kako da budem svet? Za mene je odgovor i 7. poglavlje Otkrivenja. U 7. poglavlju ono što je Jovan video, 4 anđela drže 4 vetra da ne duže. A onda vidi 5. anđela kako ide sa porukom. Držite, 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 dokle ne zapečatim sluge Boga našega na čelima njihovim. I on kaže posle toga čuk broj zapečaćenih. 144.000. 9. stih kaže, kad se okrenuo, video veliko mnoštvo. Ali kad analizirate, draga moje braćo i sestre, 144.000, sad to nije tematika, ali želim samo da vam kažem. Vi u slici u 144.000 imate jednu neverovatno jaku poruku. Kada se spominje 12 plemena sinovi Izraeljeva, pa prvi prvenac je koja? Ruvim. Ali on nije prvi. Prvi se spominje Juda. Zato što je nekada, ako se sjećate još tamo u prvoj knjizi Mojsijevoj, u 49. poglavlju, Jakov blagosilja svoje sinove. I kaže on Judi, palica vladalačka neće se od tebe odvojiti. Drugim rečima, Mesija dolazi iz tvog plemena. A nema tamo dana. Dan je uveo prvi idolopoklonstvo, osuđivao braću svoju. Dakle, u Božjoj slici završnih događaja bit će Božja garda koja je izgradila karakter, koja ima poverenje u Boga. I meni to u stvari govori da na sami taj kraj, pre nego što anđeli puste vetrove, dogodit će se da će Bog zapečatiti u vrijeme tog takozvanog nedeljnog zakona svoju vernu decu. I kada čitate Danilo 12. poglavlje, Otkrivenje 13. poglavlje, vi ćete doći do nevjerovatnih podataka. Ja bih vam želio nešto reći samo. Mene dugo mučila jedna stvar. Bože, kad bi ja mogao da saznam samo, barem kad je bila neka oprosna godina, znate. I onda sam jednom prilikom, još davno u Banja Luci, dok sam bio, čitajući jednu knjigu od brata Borovića, pročitao jedan citat i ne mogu nikad više da ga nađem. A on je tada rekao da je Isus otišao u pustinju kušanja u godine u kojoj je Adam pogrešio.
Ja sam te noći zaključio, dakle, da je Adam živio 30 godina u raju po njegovom i da je, dakle, 27. godine da se završilo 4000 godina greha. Kasnije nalazim 3 teksta duha proroštva koje to potvrđuju. Nije teško dodati još 2000 godina, jer duh proroštva jasno kaže 6000 godina trajeće greh na ovoj zemlji. Matematika božanska je toliko savršena i tačna da nema greške. Nema greške. I ja neću sada kažem Isus će doći te godine ili te, da me ne bi neko pogrešno shvatio, ali ja znam jednu stvar sigurno, a to je vreme kraja se završava. Koliko će Bog dati milosti još ovoj planeti Zemlji, koliko će dozvoliti Sotoni da on ima još uvijek vlast nad planetom Zemljom, ne znam, ja imam svoju pretpostavku, svoj zaključak, ne želim da to sada namećem bilo kome drugome, jer smatram da nije to bitno. Bitna je jedna druga stvar, a to je mi smo na kraju istorije greha i Bog želi, draga moja braćo i sestre, da budemo spremni za taj događaj, da imamo veru, da imamo poverenje, da stojimo čvrsto, pa makar se i nebo srušilo. Bogu su takvi ljudi potrebni, a ne neki lakomi, ne neki koji su ljigavi, ne neki koji su gledaju samo neki svoj interes. Oni koji stoje i koji će greh nazvati pravim imenom. Bogu su takvi ljudi danas potrebni. Evo što duh proroštva kaže kada govori sad o tom samome kraju. Čitat ću 2 teksta. Jedan tekst je zapisan na 2 mesta. Imamo u 7. svesci i Review and Herald 28. januar 1909. godine. Piše on ovako. Sve u svetu je u haotičnom stanju. Narodi se prognjevljuju i vrše se velike pripreme za rat. Pogledajte danas šta se događa na pozornici. Ja lično mislio sam da nikada Izrael neće napasti Iran. Pa nema više pravila, nema više ničega što možemo da kažemo neće biti. Ustaje narod na narod i carstvo na carstvo. Veliki dan Gospodnji munjevito se približava. Ali mada narodi prikupljaju svoje snage za rat i krvoproliće, naredba anđelima još uvijek je na snazi da drže 4 vetra doklen se zapečate sluge Božje. Dakle, Bog će držati vetrove doklen se ne završi zapečaćenje. I ja želim taj pečat, dragi moji. I još jedan tekst. Review and Herald 23. novembar 1905. Anđeli sada zadržavaju vetrove dok svet ne bude opomenut o dolasku njegove propasti. Ali se približava oluja koja će pogoditi zemlju. Kada Bog naredi anđelima da odreše vetrove, tada će biti takva strahota koju ni jedno pero ne može da opiše. Moje pitanje, trebamo li se bojati tog vremena? Postoji samo jedna stvar koje se ja bojim. To je greh. Samo greha se bojim. I Sotona zna, ako nas uspe navesti na greh, hoće nas odvojiti od Boga. Ako je ikada bilo potrebno da se držimo čvrsto desnice Gospodnje, onda je to sada. I dozvolite za kraj biblijski tekst posljednji. Prelepi tekst knjige proroka Isaije. Kako divno ohrabrenje svima nama. Prorok Gospodnji Isaija piše ovako u 41. poglavlju. Čitam 2 teksta. 10. stih najpre. I evo poruke Boga tebi i meni preko sluge njegovog. I Bog kaže ti ovako. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Ne plaši se, jer sam ja Bog tvoj. Ukrepit ću te i pomoći ću ti i podupreću te desnicom pravde svoje. I 13. stih. Jer ja, Gospod Bog tvoj, držim te za desnicu i kažem ti, ne boj se, ja ću ti pomagati. I dozvolite za kraj ispričat ću jedno svoje životno iskustvo. Možda ste neki od vas to i čuli, ali nije najvažnije to, nije bitno. Ako čujete još jedan put, tako?
Ali to je bilo toliko jedno teško vrijeme za mene. Naša ćerka se bila teško razbolela i mi smo trebali da idemo iz Banja Luke. A došao je period kada ni jedan muškarac više nije mogao dobiti dozvolu. Ja sam cijelo vrijeme imao dozvolu, odobrenje da mogu slobodno da putujem do Srbije i gdje hoću. Imao sam, ako je iko imao jaku vezu u SUP-u, dakle u policiji i u vojsci, bio sam ja. Zato što mnogi su dolazili kod mene da šalju pakete za Sarajevo preko Adre i tako sam ja činio svima, ne gledajući ko je ko, ali je to Bog jako blagoslovio i nagradio. I onda sam ja otišao u vojni odsek i tražio sam da mi legalno daju odobrenje da ja sa porodicom mogu da se preselim za Srbiju. Čovjek koji je bio tamo pomoćnik načelnika, bili smo jako dobri prijatelji. I on meni kaže ovako, ne mogu da ti pomognem. Postoji samo jedan pukovnik ovdje koji može to da potpiše, neki Kasabašić. I Ratko Mladić i onaj, znate, Karadžić. Ali doći do nje nemoguće, mogu jedino doći dakle do ovog pukovnika. I on bi me zvao, evo tu i dođe odmah. I ja dođem, njega nema. Ode. 5 sedmica, draga moje braće i sestre, 5 sedmica. Ja sam se svakog dana molio. Ja sam najmanje 1 put, ako ne 2 put u toku sedmice se molio da Bog vodi naš izlazak da bismo mogli da pomognemo našoj ćerci. A onda sam otišao kod najvažnijeg čovjeka u policiji. Bili smo dobri prijatelji. Ja mu kažem, molim te, možeš li da mi pomogneš da dobijem papire da izađemo normalno? A on mene pogleda i kaže, ovo što ti sad kažem, ja ti nisam rekao, nismo razgovarali. Ja kažem, dobro. On meni kaže, nemoj da gubiš vreme, nema šanse da ti bilo ko da bilo kakve papire. Imaš li ti neki srpski dokument? Ja kažem, imam. Kaže, idi sa tim dokumentom i vodi porodicu. A ja njim kažem, ali sa tim dokumentom ja nisam mogao i ne mogu ući u Bosnu. Kako mogu izaći kad ne možeš ući? A on kaže, nema drugog rješenja. I ja sam shvatio da jedino Bog može nešto učiniti. Ne znam šta me čeka, ali ja sam nakon 5 sedmica odlučio da krenem sa mojom porodicom. Kamion je bio natovaren i znate kako mi propovednici, ja imam dekret za Suboticu i utovarimo stvari, pita mene predsjednik oblasti, jel sve u redu? Ja kažem, sve u redu, kamion je natovaren, a mene pita, jel znaš da ideš? Pa ne znam ja baš najbolje Suboticu, ali snaći ću se, znate. Pa kaže, ne ideš ti u Suboticu. Pa ja pitam gdje idem. Kaže, ideš za Pančevo. Pa je dobro, stvari su u kamionu, meni sve jedno gdje idem. I tako sam ja otišao za Pančevo. Ali šta sam sad htio da mi ispričam? Taj dan kada smo mi krenuli, Bog mi je dao takav mir. Ja nisam znao šta me čekao. Kombijem smo otišli do Bjeljine, u Bogatiću je bio moj auto već prebačen, a onda moj kolega, propovednik Savo Marković, je došao u Bjeljinu da on prebaci mene i moju porodicu do Bogatića. I mi smo seli u njegov auto i sada krećemo preko granice. Granica je pusta. Nema lako ko može da pređe. Može samo neko iz srpske strane, ali on mora imati ići. Inače ne može da uđe. I stanemo na bosansku stranu. I ja pogledam desno, na klupi ispred one kućice stoje 5 njih i sede tu i pričaju. I mi stojimo ispred njih. Niko od njih ne obraća pažnju na nas. Ja gledam tih 5 minuta, to je bila večnost, dragi moji. Znate kako srce kuca, iako sam imao neki mir, sigurnost, ali ne znam što se dogodi. Mogli su da me ubiju, mogu da rade sa mnom što hoće, nema zakona tada. I onda jedan auto dolazi sada sa srpske strane. I nije ni stao, jedan od njih 5 ustaje i pokraj našeg auta prolazi i uzima njegove dokumente.
I u tom momentu ja shvatam Božji odgovor na moju molitvu, na moj post. I kaže moj kolegi, Savo, Bog je njima zatvorio oči, oni nas ne vide, slobodno vozi. On me pogleda, kaže, si ti lud, jel hoćeš da pobiju sve nas? Ja kažem, što se ti bojiš? Pa moja porodica je tu, što se bojiš? Ali on nema hrabrosti. Ja ga ne osuđujem, on nije smeo da krene. I ja mu molim, Savo, slobodno vozi, pa Bog je meni dao ovo odgovor kao molitvu. Ali on se ne usuđuje krenuti. Gleda ono ovog levo, čovjek radi svoj posao, ja pogledam desno, oni pričaju, dakle niko na nas ne obraća pažnju. Ja mu kažem, Savo, vozi i ne boj se. I onako ga malo potršem, on ubaci u brzinu, pa onako kreće sa strahom. Ja kažem, slobodno vozi, ne vidi nas niko. I on krene i pređemo mi na srpsku stranu. I kada smo tu stali, policajac traži dokumente i ja dam svoj dokument srpski. Srpski dokument, srpska država. Ali ja znam proceduru. I uzima policajac, gleda on u mene i pita mene, kako si ti prešao? Da kažem, autom. Pa kaže, ne pitam te to, nego šta su ti rekli? Ma znam ja šta on hoće. A ja njemu kažem, pa nisu mi rekli ništa. A šta su trebali da mi kažu? On onako gleda u mene zbunje, ne može da veruje svojim očima, to se nije dogodilo. I onda on meni kaže, šta si ti po nacionalnosti? Ja kažem, Jugosloven. Pa kaže, nema to više. Pa ja kažem njemu, prijatelj, ja sam se rodio kao Jugosloven, uvijek sam bio Jugosloven. A sad ti kažeš, to više nema. Ako ste mi to uzeli, ja sam onako nasmijan, kažem njemu, a šta ste mi dali? A on ozbiljan, znate. Kažem, šta su ti roditelji? Pa rekao, slušaj ovako. Moja majka je čista Crnogorka. Moj tata je iz mešanog braka. Moja baka je Mađarica čista. Moj deda je Slovak. Šta sam ja? Nemam pojma. I u tom momentu policajac meni daje dokumente i kaže, idite. Jao, kakav je teret pao sa mene. Ali znate šta sam naučio? Danas meni neki ljudi kažu, znaš ti kako je tehnika razvijena, danas se ne možeš ništa sakriti, svuda ćete naći. Ma ja kažem, mani tehniku, Bog je na nebu, on može to da zaštopa kad god hoće. Ma ne boj se, ja sam naučio jednu stvar, ako veruješ i ako ideš sa verom u Boga, Bog može učiniti da te niko ne vidi, da stoji tu pokraj tebe, na 2 metra da te ne vidi. Imajte veru Božju, draga moje braćo i sestre. Imaj veru, imaj poverenja. A Bog kaže, sine moj, ja te nikada neću ostaviti. Ja te držim za desnicu i ja sam s tobom. Veruješ li mi? Veruješ li, Bog pita? Ja mu verujem. A ti? Amin.